Drago mi je te vidim. Dugo, ja vas. Da, dugo ratujemo u ovom futbolu. Mnogo. Nagledali smo se svega i svačega. Jest. Meni je drago, ajde na ti da izgledaš. Naravno, naravno. Da izgledaš lepo. Sećam se tvojih odbrana. Futbolska priča je duga. Svega i svačega je bilo. Pogledaj kako ovaj teren još uvek lepo izgleda. I sad bio je, u moje vreme, pojam za odličan teren je bio teren Radničkog izbira. Bravo. Yes. Ovo me podseća na detinjstvo. Ja sam nosio zastavu tu, bio sam mali kad se otvarao stadion. Eto, koje godine je bilo to? 63. Da, no, i koliko je održan? Održan. Da. Ja nemam baš neka prelepo iskustvo s ovim stadionom. Da. Čekaj, za koga? Ti si branio nekoliko? Sa Borom smo ovdje izgubili 6-3. Pa posle sam Ajdenpekom 7-2. A kad sam otišao u Rad, onda sam počeo da im vraćam. Dobro, jesu. Dobro, ti si svuda bio, čovječ. Jesam. Pa eto, Svilajnica, Bor, Priština, Trepča, Majdanpek. I onda sam iz Majdanpeka otišao u Rad. Jesi rodom iz Svilajnca? Jesam, rođen iz Svilajnca. Čekaj, prezime je crnogorsko. Aha, da. Ali ono srpsko-crnogorsko. Dobro, sve te razumijem. Čekaj, ja čitam još neko Radača. Imaš... Bio mi sin branio. A? Sin branio u Radu. Jel da? Jes, u Radu? U Radničkom. U Radničkom? Našem. Ovde, pa gde ti? Odavno, on je koje godište je on... On je, čekaj, ja ne mogu se sjetiti sad, 76. Odavno je prekinuo. Ti si me pitao, ja si rekao da lepo izgledaš, odvarao sam ti se, jeste malo sneg pao. Ja, dobro. 60 i 8 godina. I 67, 66 još. Mali da budeš miran, ja imam 73. Hoću, staj mirno. Aj malo utakmice. Pa mislim da je utakmica, kao što je rekao dečko malo prije, da je opravdala epitet derbija, treća, četvrta ekipa. Bilo je tu puno uzbuđenja, puno lepih poteza, odbrana, golmana i eto, otprilike mislim da je realan rezultat, stvarno. Dobro, ja ne mislim da je realan, dobro. Jer ste imali šut jedan na gol, ali su ali dobro zatvarali. Jeste, zatvarali smo dobro kont. I imali smo odličnog golmana na golu. Da. I, to, ja sam jedini... A imali smo i centar fora, ovo ko mi nije mogao od metra da mu daje gol. Vidim da, se da ti radiš. Jeste, dobro, vidim se. Dobro. Bio sam 7 godina trener u jednom kiparskom prvoligašu, svih 7 godina u jednom klubu. Aha. Sam bio. I onda sam bio gost na televiziji, normalno bio neko da prevodi, ovako znam da priča, ali... Aha, da, dobro, da. I kaže, pitanje prvo novinara, zašto za vas kažu da u stolice pravite golmana? Dobre, majstore, da se vidimo još godinu sto. Sto, malo puno. Hvala.